Ma evo, malo mi po bosanski smo bili dole u Sarajevu, imali smo snimanu reklamu i
tako. Reklamu kako ste snimali? Za Domestos! Ono šta se pere! Znaš, ono, pljuneš na tamo... Pa trebam neke seksi glupače, pa rekao je, ovli se mi, eto. Nisu uspjeli do toga, kak se zove, mister Muskolo, ja? Ne? E, pa s nas zvali. Ja! Ja, ona. Je, neki čavi! Sada sam se zbunac. Imate još kako pitanje, nemojte nam tako komplicirati. Ne, stvarno, bogatno, da. Daj malo seksu. E! To mi je onako... Da li se ikada promoli seksu troje, Kara Alabatić? Sa tako malo ljudi. Fakak ti si glupa. Pa, e vidiš, nijem palo tako malo ljudi, zato krevet na pamet, ovaj. Ja uvijek volim ono... Pa jora, ali smislite li da se muškarci više pale na plave žene ili na crne? Ja mislim da se muškarci... Pa ne znam, gore sam plava, dole sam crna, pa nek bira šta hoće. Nek se ukrenim u kojeg strana. A baš smo si glupa! Ili boga. A već snima nas jebote, jesi ti snima? Uhuhu i mi! A moj mama ljubi ne, ajjuj, ostavi me. Bogdan, Jel, Tomo, Kika, Lucija... Svi koji ste bili sa mnom svi, već ne sjećam se baš svima i nema. Vrati mikrofon. Mama, pardon. E, dobre. Hoćemo sve izmalo da im pokažemo novi sport. Ona tu, ja sam pitala ko je ona. Ovako, čeka. Ne tu nešto ispituju, a ja pitam ko je ona. Fakat sam si gnjusna je. Vidim. Trebala se malo obrijeti. A što znači gnjusna? Nešto sam malo zarazna. A jebate, recesija nema se, treba nove silikone, stavi jebeš ovo. Ne, kakva je voda u Bosni. Što ste rekli? Voda u Bosni. Dobro, prekini dušu da pričaš više bosanski, idemo na Hrvatski, fakat me nerviraš jebota. Ono, mislim, stvarno, čega? Šta si rekla? Šta si rekla? Šta čega? Šta Bosna? Šta čega, glupa čega? Bosna. Ja, glupa, završila tri fakulteta i osnovnu školu. Pa, ne, ne, Maja Morales. Mene, to je Karava Batić, najbolje studenje. I ja isto glupa čao u Italiji dol. Šta si glupa tako, pa mene minjaš za sebe. Šta ti? Dvi ličnosti, ja. Ovako, htjela bih samo reći, ili htio, ko već. Ubrzo ćemo prikazati od Karava Batić i Maje Orales novi spot. Zove se Prdoguz. Šta nije pico li bilo? No, ne znam. Mogat ja završiti... Ali ja sam prdla dva puta. Sve se... Bože, me prosti, snimaj me vama. Ali prdim ja često, sam kad jedem grafa. A graf sam čula... Na bubri dupe, dobro, znaš, od graha. I onda rekao, znaš... Jel od grah? A ubosni grah, ma... Duša čovječe kad stave slane one kobasce! Ali su nam gatili u Bosni iz graha. A je neka, jel ono bio grah, jel... Sjemenke su bile! Mislim da su bile sjemenke. Mi su bacali grah sve. Rekli su da smo jako... Kak je...